Pa španski jezik je malo zajeban. Bio nekad reči ovako koje trebam da kažem na španskom, ja nekako su tužne, ja kažem da su srećne. Ja prvo pitam šta to znači, zašto ne shvatam. A neki koji su srećne, kažem tužne. Moja sestra Isidora je isto glumila u toj seriji i verovali ili ne, glumila mi je najbolju drugaricu, ali nas da se uopšte ne podnosimo. Pa Marija je ovako, ona je moja sestra, ona glumi ovako pevačicu. Ona je moja dobra, moja fina, moja mala, moja velika sestra, ali je ona jedan od mojih najvećih protivnika. Mi se fight. Mi se tučemo, ali ponekad, mislim, ne stalno, svakog dana i eto. Jako su zanimljive, pogotovo Isidora, pošto ja je zovem ovako malo čaknuta, mislim u pozitivnom smislu naravno, ali Isidora je baš moglo bi se reći da je band. Zezali smo se, družili smo se, igrali smo fudbal. Kada su pauze na snimanju, mi igramo fudbal. Da brani on šutira, nekako mi napuca, ali to ne boli. Đorđe, Kreća i ja smo zajedno došli u vrtić, znači dugo se poznajemo. On je baš onako bio super i sad je super, ozbiljno. U seriji me je ubila, ali što da se radi, to je scenarij. Najbolja scena mi je bila kad sam ga ubila. Ozbiljno, meni je drhtala tada ruka i kažu da je kad nekog ubiješ, skratiti se život. I svo vreme sam samo na to mislila, uopšte nisam mislila na ulogu i ne znam, kad sam čula taj pucanj, ne znam, nekako sam se šokirala, užasno je bila. One su zaista fantastično pokazali, ja sam očekivao da se neće, mislim nisam očekivao, ali nisam baš znao da će tako u takvom svetlu dobro da se prikaže. On je moj veliki prijatelj. Đole i ja se poznajemo još od malih nogu iz vrtića. Družili smo se kao mali i sad se družimo i stvarno smo super drugovi. Sa Mirjanom Malotića znam, tako reći, perno. Od kad smo bili deca od ovolikog uzrasta pa do sad koliki jesmo. Ljubavne scene su urađene vrlo profesionalno. Đole je uvek bio tu kada mi je trebala pomoć, uvek mi je pomagao, dopunjavao me, davao mi je korisne savete, pošto je on iskusniji od mene i u tom poslu je duže od mene. Slagali smo se fantastično, znači kolegijalnost između nas dvoje je bila na fantastičnom nivou. Družili smo se, kao što sam rekao, zezali smo se, u vreme pauza smo uživali, kada je uključena kamera, kada se radi, nije bilo zezanje, bilo je rad i samo rad. Pomagao sam je u učenju teksta, pomagao sam je u raznim situacijama kada treba nešto da prikaže na neki određeni način. Sve je ispalo fantastično, ispali smo kao odličan par, a ovako smo se slagali fantastično i uživali smo na svakim snimanjima. Imao sam jako lep odnos sa glumcima, oni su svi moji prijatelji. Primjer, moj drug Đorđe Pavlović, koji je jedan od najboljih drugova i prijatelja, on je savršeno ušao u svoju ulogu kriminalca i narkomana, tako da je to odglumio po meni jako, jako dobro, iako su svi kasnije mislili da je on zaista pravi narkoman. Kids, don't use drugs. Niños, no utilizáis las drogas. Les enfants, n'utilisez pas les drogues. Детство,
Ne. Nikad ne koristite drogu. Znači ljudi, nikad ne koristite drogu. Bavite se sportom. Droga loše utiče na sve. Znači, sva ova ovde droga, to je bila varka, a da se mi vratimo u realnom životu, to je pšenično brašno. Kupujte ga ljudi, pošto se pravi lepo mesto. On je čovjek na koga bi trebalo da se ugleda mnogo ljudi. Dobar čovjek, ima dobro srce, druželjubiv je, voli se zeza sa nama. Đoki je najbolji drug moj, inače on je dobar kao čovjek. Zezamo se, igramo se, na primjer. Sjećam se ono kad smo igrali igrice sa zečevima, nekad sam ga pobeđivao, nekad je on mene pobeđivao. Eto, to je ono što pamtim. To je bilo ono kad smo još bili mali, kad smo snimali. Posle sam ja otišao u Švajcarsku i još mi je nedostajao. Dođe u Beograd, mi idemo na sva mesta moguća, uživamo. Lud je provod uglavnom. Đoki je inače odličan glumac, dobro zna da glumi svoju ulogu u seriji Solo tu mujer. Dobro se snašao sa španskim jezikom inače. Zaista se dešavalo da postoje scene koje su u mojim očima bile nemoguće raditi, ali pošto se bavim ovim poslom i pošto sam ušao u ovaj projekat i cijeli svet, za mene ne može da postoji nemoguća stvar. Sjećam se scene kada je bilo 40 stepeni, kada smo radili pad sa one padine, one stene, i na toj steni je bilo, znači stena ona je kao da je gorela, ja sam morao da ležim glavom na steni. Tu scenu smo morali da ponavljamo nekoliko puta, postojala je ona određena tečnost koja je trebala da brstiti krv, koja je stajala na suncu igrom slučaja i koja je bila toliko vrela. Znači, oni kada su meni to poslali po licu, ja sam rekao skidajte mi ovo sa mene dok ne izgorim. Znači, ja sam mislio ću imati opekotine po sobi, to je bilo toliko vruće. To vreme ja sam se toliko znojio, a mislim da sam to izgubio kilogram, 2 sam izgubio najmanje na tom snimanju, pošto sam ja inače bio bucnost onako kada sam snimao seriju, to je bilo gotovo krčkanje. Mi smo kao bili u loncu koji se krčka i treba da odradimo to, treba da ispečemo to što treba da se jede i da završimo. Desilo se zaista 2 puta da sam primio udarac i to baš u glavu. Jedan je bio ovde, jedan je bio ovde. I to se desilo mojom nesmotrenošću. Nakon snimanja jednom kad smo trebali da glumimo, da se tučemo, ja sam hteo da zamahnem rukom, a Đoki je hteo da ispadne da sam ga udario u filmu i pao je i udario se slučajno. I u jednom trenutku kad je on zamahnuo da me udari, ja sam se toliko bacio unazad ovako. Ja sam se bacio unazad i ovim delom glave sam udario u ivicu kreveta. I posle sam, pošto sam bio mali, naravno, počeo sam da plačem, to baš me je zabolalo u tom trenutku, imao sam i neke male modrice posle toga, ali to nije ništa strašno. A drugi put je bilo upravo na toj sceni kada smo snimali, kada je bilo 40 stepeni. To brdo je bilo jako opasno. Nismo imali kaskadera, a Alfonso je morao da se na tom baš brdo sukobi sa kriminalcem koga je poslao Ignacio Garcia. Kada sam se borio sa operativcem, desilo se da je on zamahnuo, da sam se izmaknuo i da me povukao, znači kako me povukao ovako. Ja sam prepustio se skroz, pošto je to bio moj tata inače. Prepustio sam se skroz njemu, kada me ovako povukao i kada sam se dočekao ponovno na leđe. Ovako sam lupio nazad glavom u taj kamen koji je inače bio ovako šidat. I naravno opet sam počeo da plačem. Čekaj, neće nam trebati krv, ono.
Scena se zaustavila. Ekipa je prišla, ali sve je bilo okej.